Znači, digitalno sremske. Dobiješ ranije, košta manje, bude brže, ima više vesti. I to možda čita i kuma Jelica u Parizu. I kuma Jelica u Parizu, i Keka Saveta u Londonu, i Bataraka u Kanadu. Malo pošto spilići. Imaju to. Ili ima da je živa vaga skočila 30 dinara? Ima i da je živa vaga skočila 30 dinara. Pa šta čekaš? Ajde, idi, prodaj to. Šta se zamajavaš? Jao! Pretplatite se na digitalno izdanje Sremskih novina i pratite dešavanja u voljenom Sremu. Alo, Batarako! Od sad digitalno Sremske! Piši www.sremskenovine.co.rs. Jest.